Dobrodošli u moj novi video. Danas ću da vam pokažem kako da dodate maglu na sliku. Znam da vam nikad ne bi palo na pamet, ali sad kad ste kliknuli morate da znate tako da ono. Sad svi znamo kako da dodamo dim na sliku. Ali ovo sad izgleda kao turska, tako da to ne želimo. Ono što želimo da napravimo je kopija layera, ctrl-j, imamo filter, camera raw filter. I sad jednostavno samo povećamo kontrast i smanjimo dehaze. Tako teško. I već dobijemo taj magla efekt. Sad verovatno treba naglasim da slika mora bar neki minimum magle da ima. Zašto ako je baš onako neki sunčan dan i to ovo neće pomoći, samo će izgledati bledo slika, tako da ono. Znači ako ima bar malo magle, bit će okej. Sad dehaze slider verovatno znate zbog onih bledi slika, znači samo da vratite onako boje, jel? Ali to izgleda užasno ovdje. Tako da ako želite magle da dodate, samo uradite ovo u suštini. Tako da svi ste ok i to je to, vidite. Znači, before, after. Sad možete otići korak dalje i napraviti mask. Uzeti gradient tool, neka vam gradient bude iz crna u belu i povučete ovako otprilike. Jer kako radi magla, jel, kada vidite neki oblak u daljini i razmislite kako bi bilo cool da uđete u njega i vi uđete u njega, u stvari ga nema, tako da, evo, ispred vas znači nema ničeg, ali tamo u daljini ima magle, tako da, eto, sad učite i fiziku. Ništa, bacite ono like i subscribe i zapratite me na Instagramu @powerhamster_ i bye bye.